novi izazov. Poliži, zagrizi ili ništa. Našim junacima će ispasti različiti proizvodi i sve će morati ili da zagrizu ili da poližu. Možda će imati sreće onaj ko izvuče karticu ništa. Dakle, hajde da počnemo. Dobrodošli. Hajde da vidimo šta je ispod poklopca. Wow, pa to je ljuta paprika. Toliko je ljuta da čak gori vatrom. Strašno će biti jesti tako nešto. Ljudi, izvlačite kartice. Šta ste dobili? Balerina ima karticu poliži. Johnny zagrizi. A baka je dobila karticu za ništa. To je super. Balerina, gde ćeš? Stani. Ali ja ne želim da ližem ovu ljutu papriku. Tako je ljuta i strašna. Dobro, probat ću. Znate, ovo uopšte nije ljuta. Johnny, sad ti, hajde. Stani, ne može tako. Poliži crvenu papriku unutra. Tako će biti pošteno. Dobro, sad ću da probam. Kako odvratno. Unutra mi sve gori. Kako je ljuto. Johnny, a zašto se ti smeš? Hajde, sad je tvoj red. Grizi to. Ozbiljno? Ali ja ne želim. Pa to je tako odvratno. Dobro, samo mali komadić. Nadam se da mi ništa neće biti. Kako ljuto! Sve mi gori ustima. Treba brže da ugasim vatru. Imam cev. Sad ću ugasiti vatru kapućinom balerinom. O da. Kako prija. Usta već ne gore toliko jako. Okej, a da li balerina pristaje na to? Mislim da joj se to neće svidjeti. Provalila te, Johnny, i presekla tvoju slamku. Opet gorim! Hej, zašto nema kapućina? Kako mi sve gori ustima? Šta da radim? Pomoć! Dobro je što je napolju zima. Postalo lakše. Već sam se ohladio. Kako ste vi? Zatrpao vas je sneg. Izvinjavam se. Sada poklopac hoće da podigne Johnny. Šta je tamo? Wow! Ogromna šarena torta. Kako cool. Vreme je da pogledate kartice. Johnny ne radi ništa. Baka će da liže tortu. A balerina daje grize. Super! Drago mi je zbog vas. Ja ću da počnem. Tortu treba jesti sa čajem. Već sam skuvala šoljicu. Sad ću polizati krem sa torte. Pa baš je sladak. Popit ću čaj. Da, super. Izgleda da će baka sada svu tortu da poliže. Balerina nije baš srećna zbog toga. Ups, baka je polizala sav krem. Balerina, sad je tvoj red da zagrizaš tortu. To je odvratno. Moram napraviti novu tortu. Biće savršena. Napravit ću je u obliku šalje. Još malo. Eto, završila sam. Ostalo je da ukrasim tortu. Imam par zrna kafe. Potpuno ću ukrasiti šolju njima. Idemo. Još malo. Eto. Wow, prelepo. A u sredinu ću staviti šlag. Ja ga baš volim. Da, to je stvarno cool. Sad se može jesti. Bravo, balerina kapućina. Hvala. Sad ću probati. To je fantastično. Oduševljena sam. Što je sa njom? Ovaj put će balerina podizati poklopac. Wow, pa to je žele od lubenice. Ali za početak morate izvući kartice. Balerina ne radi ništa, žao mi je. Johnny grize. Baka ponovo liže. Dakle, prva počinje baka. Hajde, vrlo rado. Sad ću probati ovaj žele. Jedva čekam. To je baš ukusno. Da, čekajte, šta mi je to u ustima? Koščica od lubenice. Zanimljivo. Došla mi ideja.
Sad ću da je posadim u saksiju. Wow! Baki će sada izrasti prava lubenica. Kako zanimljivo. I kakva će biti? Čekajte, prvo je treba zaliti. Tako je. A sada čekamo. O, gledajte, evo lubenice. Bako, brže probaj. A sad ću. Po zadovoljnom licu bake, vidi se da je lubenica baš ukusna. Odlično, to je bila super ideja, svaka čast. O da, prelepo. Hajde, Johnny, sad ti. Konačno! Istedit ću malo žele. Ovo nije tako lako kao što sam mislio. Ne izlazi, hajde, istiskaj se! A to je presmešno. Dobro, nisam jak, ali sam pametan. Smislio sam nešto. Imam ovo. Da, sad ću stisnuti ovu flašu i žele će sam izaći. Uspelo je. Sviđa mi se. Samo što sam se malo isprljao, ali nema veze. Baš mi se sviđa. Hoće neko? A neka, hvala. Šta je sada ispod poklopca? Hajde, otvarajte. To je kaktus. Da vidimo kartice. Balerina liže. Baka grize. A Johnny ne radi ništa. On je srećan. Dakle, balerina počinje. Dobro. Sad ću da liznem ovaj kaktus. Nemam izbora. O ne, moj jezik. Sad je sav u bodljama. Kakav užas. Moj jadni jezik. A moja mila, ne plači. Pomoći ću ti. Imam pincetu. Dakle, sad ću skinuti sve bodlje. Daj ovamo svoj jezik. Sad ću sve izvaditi. Tako je. Eto, i zalepit ću flaster da brže prođe. Pošto je balerina završila, došao red na baku da zagrize taj kaktus. Ona je već smislila da obrije kaktus kako se ne bi povredila. Odlična ideja. Svaka čast, bako. A kaktus još nisam nikad brijala. To je zabavno. A gotovo. Potpuno je ćelav. Sad ću odseći komadić kaktusa i probati ga. Izgleda odvratno. A nadam se da je ukus bolji. Fuj, ne, nije. Ne sviđa mi se. Sad ću da povratim. Mada ne, prošlo je. O ne, ponovo mi loše. Jao, jadna balerina. Ili ipak jadna baka. Ne zna se kome je gore. A ovaj put nešto užasno smrdi. To sigurno nije od vas. Dakle, to je nešto ispod poklopca. Hajde da vidimo. Jao, sirova riba. Da vidimo kartice. Balerina ne radi ništa. Baka će lizati ribu. Znači, Johnny će da jede. Cool, bit će zabavno. Hajde da počnemo sa bakom. Hajde, krenite. Dakle, kako vam se čini ova ribica? Vidim da vam se uopšte nije svidjela. To je odvratno. Bako, zašto si je bacila? I kako sada da jedem prljavu sa poda? I pre toga je bila odvratna, a sad je još gora, neću. Izvini, Johnny, ali ne možeš samo tako da odbiješ. Moraš da jedeš. Imaš li ideja? Odlično, da. Možeš da spremiš tu ribu. Onda će sigurno biti ukusnija. Hajde, dodaj malo vatre. Sad će biti ukusno. A svaka čast. Jao, Johnny, tvoja riba. O ne! Sva riba mi izgorela. Kakav užas. I kako sada da jedem? Dobro, nemam izbora. Probat ću malo. O ne, to je još gore nego što sam mislio. Fuj. A stani, mili. Daj da ti pomognem. Tako je bolje. A baka te voli.